Sigurno da nas očekuje veoma težak meč protiv velikog rivala Olimpijakosa koji je stalni učesnik Lige šampiona, tako da smo svesni težine meča, međutim verujemo u naše sposobnosti, pokušat ćemo sve da kući napravimo jedan dobar rezultat i koji će nam pomoći da u drugom meču pokušamo da izborimo plasman u sljedeće kolo. Nama će biti teško, ali ćemo pokušati. Pa dobro, znamo da smo izvukli najteže mogućeg protivnika koje smo mogli da izvučemo, ali ono što je sigurno jeste da se ne plašimo nikog, tako ni Olimpijakosa. Verujem u svoje saigrače, u ceo stručni štab i verujem da ćemo sutra napraviti dobar rezultat za revanš u Atini. Pa, veoma sam zadovoljan mečem koji smo odigrali protiv Mačve i Šapca, pogotovo stavom kakav je ekipa imala i zaista kažem to je utiče veoma pozitivno na samopouzdanje igrača i to je veoma bitno pred ovaj meč protiv Olimpijakosa. Svesni smo da protiv Olimpijakosa nas očekuje daleko teži meč, rival je znači Lige šampiona, stalni učesnik, veoma čvrsta, snažna ekipa. Međutim, kažem, i mi smo jedna dobra ekipa, tako da ćemo od samog početka pokušati da damo da ovo traje 180 minuta i pokušat ćemo da izborimo povoljan rezultat ovdje kod kuće. Odlično smo ušli u meč, što je najbitnije, i pokazali da kad uđemo dobro u meč da možemo svakog i da pobedimo. Jer protiv budućnosti u drugoj utakmici nismo ušli kako treba, igrali smo 0-0 i nismo bili na najvišem nivou. Ali siguran sam da ćemo sutra ponovo ući kako treba u meč i izboriti dobar rezultat. Od 0-0 pa svaka pobjeda nadalje, to je pozitivan rezultat. Ne znam koji su to drugi, ali ja Olimpijako smatram jednim velikim timom, velikom ekipom i tako ćemo je tretirati. Smatram da je to jedna kvalitetna ekipa, ozbiljna ekipa, međutim kažem, to ne znači da nećemo pokušati da već ovdje da ih napadnemo i znači da ćemo mi ići od samog početka da budemo Partizan, da hoćemo da se mi pitamo, ali kažem da su zaista dobra ekipa, čvrsta i prava takmičarska ekipa i mi poštujemo, ali kažem mi idemo da pokušamo da prođemo ovu rundu. Leonardo juče se izvinuo ekipi, stručnom štabu i svima za izostajanje sa treninga i problema koje je imao sa upravom, i tako da je priključen ekipi, da je jedan član više i znači u opciji je da bude u timu. U opciji da bude on je sa ekipom, znači da li će igrati, to ćemo vidjeti . Pa sigurno da nam znači to što smo pobedili ubedljivo i za mene i za celu ekipu zbog samopouzdanja i zbog svega, i jako je bitno što je bilo čak 4 različita strelca da svi postižu golove, to je jako bitno. Tako da očekujem da će i sutra biti tako i da ćemo ući ponovo jako dobro u meč i da ćemo sa dobrim rezultatom otići u Atinu. Da, pobedili smo, ali nismo prošli dalje. Niki se me lade prokritika me. Tako da bih ovaj put želeo da prođemo. A ti tvoj rasa se selo na prokrito? Pa iskreno nisam ništa planirao, tako da vidjet ćemo. Ok, ide to škefti kako vam? Pa oni su zaista skup odličnih individualaca, ali ja bih iznad svega istakao ekipu. Zaista igraju čvrsto, homogeno, ekipa koja teško prima golove i kažem iznad svega imaju individualni kvalitet, tako da zaista treba da ako želimo da im pariramo, moramo biti ekipa, moramo igrati čvrsto, snažno, agresivno. Oni imaju ekipu koja hoće da igra, koja pogotovo bekovi su im ofanzivni, ubacuju se mnogo u napad, tako da ćemo imati mnogo posla i morat ćemo da im ispariramo sve te njihove
ofanzivne zadatke koji oni ispunjavaju, jer morat ćemo da igramo dobro u odbrani, čvrsto, i kažem onda pa tek onda da razmišljamo o napadu, jer smatram da ukoliko budemo igrali čvrsto i agresivno nazad, da imamo šanse da ih pobedimo. Telo me nekome apotelezma, prepina kje mis na dolevo me sano mada. Znate, u futbalu pričati o prednostima ili slabostima nekoga je zaista nezahvalno, i kažem, mi ćemo izaći od prvog minuta, ići ćemo po utakmicu, mi ćemo hteti da budemo Partizan, znači da budemo mi, nije nam bitan protivnik je veoma ozbiljen, dobar, Olimpijakos, znači sve najbolje, ali mi smo Partizan i mi hoćemo da budemo Partizan, i želim da vidim moju ekipu, znači koja hoće, znači da ima loptu, koja hoće da napada, koja hoće da bude agresivna, koja hoće da vodi meč, znači želim da nam služi ova utakmica, da se izmerimo sa jednom ozbiljnom evropskom ekipom i da pokažemo gdje smo mi tu u poređenju sa tom Evropom, sa jednom ozbiljnom evropskom ekipom. Znači, ne želim da izađemo sa nekim strahopoštovanjem, znači poštovanje uvek prema velikom rivalu, ali želim da izađemo, da to budemo mi, taj Partizan koji mi želimo, i kažem da vidimo gdje se nalazimo mi u poređenju sa jednom ozbiljnom evropskom ekipom. Sigurno da je veoma bitna, i kažem, imat ćemo publiku uz nas, veliku podršku, i kažem, to je veoma bitna stvar za nas i siguran sam da će to biti naš 12. igrač. Pa sigurno da su oni favoriti, jer logično je, oni su stalni učesnici Lige šampiona, tako da i u poslednjih ne znam koliko godina su osvajali titule, da su najbolja ekipa u Grčkoj. Ali ja sam rekao da verujem u svoje saigrače i da verujem da ćemo sutra ući u meč onako kako treba da uđemo, i verujem u našu publiku koja će nas sigurno sutra nositi, jer će biti atmosfera fenomenalna, i verujem da možemo da to prevagne na našu stranu i da napravimo odličan rezultat sutra. Pa dobro, malo pre sam rekao da neću govoriti o sastavu, kažem, oni su svi u opciji, znači da igraju, i vidjet ćemo do sutra. Kažem, odigrali su zaista odličan meč i Đuka i Tavamba, i kažem, sve su opcije moguće, tako da ćemo vidjeti do sutra. U medijima vrlo je važno da se pridrže, da se unosi i slično. Znam da sve znamo, ponese nas atmosfera. Zahvaljujem se gospodinu Đukiću, gospodinu Urošu Đurđeviću, gospodinu Bojanu Periću i naravno svima vam. Hvala još jednom. Kaži što šalost. Что?